Kada govorimo o dobrom razmišljanju, onda ćemo čuti od nekih uspešnih ljudi da su u jednom trenutku bili vrlo hrabri i da su krenuli u preduzetništvo sami, da su pokrenuli neke svoje male biznise koji su kasnije prerasli u mnogo veće. Međutim, za sve to potrebni su određena sredstva, znanje, umeće, pre svega čini se hrabrost. Znanjem do svog biznisa šansa za buduće mlade preduzetnike i preduzetnice je naredna tema i Pokret Peru i Ministarstvo omladine i sporta raspisali su poziv za mlade buduće upravo, kao što rekao, preduzetnike i preduzetnice. Sa mnom u studiju Misije za Beograd je Marijana Trnić ispred Pokreta za evropski razvoj obrazovanja. Dobrodošli. Hvala, najlepše, bolje vas našli. Šta vi kažete, dakle, kako, na koji način, ovo je samo jedan od načina kako se mladi ljudi s određenim znanjem mogu podržati? Upravo tako. Ključna reč koju ste rekli jeste hrabrost. A to je, pored toga što je neophodno da se ima ideja da bi neko mogao da prepozna u sebi potencijal da nešto razvije i da radi, jeste i da bude hrabar. To je onako prilično kompleksna tema. Pokret Pero je nastavio jednu tradiciju podrške mladim ljudima kako bi se zapošljavali i kako bi prosto iskoristili situaciju kakva jeste na našem tržištu rada. Pričali smo o tome prošlog puta kod vas. Mi smo radili jedan drugi projekat koji je bio neka vrsta povezivanja mladih koji su prolazili kroz edukacije i kroz praksu i onda se zapošljavali u privatnom sektoru. Znači imali smo podršku privatnog sektora, a sada smo otišli korak dalje i opet s druge strane, znači finansijsku podršku Ministarstva omladine i sporta koje tradicionalno podržava mlade na putu pronalaženja, zaposlenja i prosto, da kažemo, nekakvog napretka i samim tim se sprovode i ciljevi nacionalne strategije za mlade. Mi smo ovoga puta odlučili, podneli projekat koji je podržan od strane ministarstva, da odemo korak dalje, da budemo svi zajedno hrabriji i da podržimo te mlade ljude i da im kažemo da oni sami treba da vide koji su njihovi potencijali i da ih prepoznaju, da mogu da se iskažu, da se jave i da kažu, evo, ovo je moja biznis ideja, ja ne znam kako dalje. E tu dolazi taj moment kada je neko mlad, ima između 18 i 30 godina i završio je neku školu ili nije, to nije, znači, preduslov obavezan, jednostavno došao je u neke godine kada već treba da razmišlja o svojoj budućnosti i jednostavno on kaže, ja sad imam ideju, ne želim da idem da radim u državnu službu, ne želim da idem da radim u privatni sektor, ali imam nešto što bih hteo, što je nekakva moja priča, ali ja ne znam kako. Kako da osnovim preduzeće, šta je potrebno od papirologije, kako da tu ideju koju imam promovišem, kako da je formulišem. I tu stupaju na scenu projekti kao što je ovaj Znanjem do svog biznisa, gde mi prolazimo kroz jedan kompleksan set obuka sa njima. I onda kada oni prođu kroz taj set obuka, pruža im se mentorska podrška da oni sve ono što je kada su prošli kroz određenu edukaciju shvatili šta mogu da rade, šta ne mogu, gde su prepreke, kako da formulišu svoje ideje, onda stručni ljudi iz oblasti preduzetništva, marketinga, iz oblasti pravne podrške, finansijske im pružaju dalju podršku i krajnji cilj ove edukacije ovog programa jeste da imamo 10 otvorenih preduzeća mladih. Svi zainteresovani da pohađaju obuku mogu da se prijave do 15. jula, je li tako, ove godine i poziv za program obuke i prijavni formular može se pronaći na odgovarajućoj internet adresi. Kako da vas pronađu? Treba otići na Facebook stranicu Pokreta Pero, koju ćete lako naći svi korisnici Facebooka. Znamo da praktično vi danas nemate mladog čoveka bez obzira kakvog je obrazovnog profila ili odakle potiče, gde živi, da ne koristi Facebook. Ali također ono što smo mi učinili to je da smo kancelarijama za mlade, potom univerzitetu i privatnom, znači privatnim fakultetima i društve i državnim, izvinjavam se, i srednjim strukovnim školama i privatnim i državnim poslali poziv i oni su nas podržali tako što su oglasili taj poziv na svojim Facebook stranicama i na internet prezentacijama. Također, Nacionalna služba za zapošljavanje je bila put, to je referentna, da kažem, institucija u našoj zemlji koja jednostavno zaista pruža ogromnu podršku mladim ljudima. Mi sa njima sarađujemo, tako da nije nas komplikovano naći. Prosto ono što treba da pripremite kada ispunite osnovne formalne uslove, oni nisu komplikovani. Na prvom mestu je taj da imate, znači, od 18 do 30 godina, da ste državljanin, državljanka Republike Srbije, da imate nekakav nacrt te biznis ideje. A mi ćemo je prepoznati tako što... Ubličiti, pomoći... Upravo tako. Vi treba da odete, znači, na tu, znači, tu našu stranicu, Facebook stranicu, ili da prosto kliknete na link bilo gde da vidite ovaj oglas. On će vas odvesti na jedan prijavni formular gde ćete vi detaljno popuniti informacije koje se od vas traže, dostaviti radnu biografiju ili CV,
CV i motivacijno pismo, da ukratko treba objasniti o čemu se zapravo radi i zašto vam je potrebna naša podrška. Još kratko, vrlo kratko, kako vam je odaziv do sada? Vrlo solidan, ali ja isto bih htjela da iskoristim ovu priliku i zahvaljujem vam se također na ovoj pruženoj šansi da pozovem sve mlade ljude da iskoriste još ovih 10 dana koliko imamo pred nama i da se prijave, da nemaju straha i svi su dobrodošli i nadam se da ćemo se družiti u velikom broju. I da nema posle izgovora. Dakle, ovo jeste jedna od prilika da se ostvare nečiji određeni snovi. Baš tako. Hvala puno, Marijana, na izdvojeno vremena. Hvala vam. Čuli ste i dakle detaljne informacije svakako o tome na koji način možda možete postati mladi preduzetnik u ovom gradu ili preduzetnica.